Pa, u načelu, u jednom delu zakona koji su predloženi, zakon o odbrani, zakon o izmenama o upotrebi vojske i o vojsci, imamo, koliko se ja mogu da zaključim, a i neki stručni komentatori, da imamo jačanje nadležnosti ministra u odnosu na prethodna zakonska rješenja. I to povećavanje nadležnosti ministra je dramatično veće. Negde se zamenjuje nadležnost koju je do sada imao načelnik generalštaba ili sam generalštab nadležnošću ministra. Moje pitanje je zašto se to radi? To su u dobrom delu neke nadležnosti koje su čisto stručnog karaktera. Tako da, a naravno znamo da su svi ministri praktično laici za oblast koju se bave, oni su političari, nisu ni oficiri, ni lekari, ako je Ministarstvo zdravlja ili, ne znam, geodete ako su u Ministarstvu građevine. I mislim da je to loše rješenje, pa bi volio da čujem koje je obrazloženje za to. Tu postoji i, koliko sam uspeo da shvatim iz teksta predloga, i nadležnost ministra da sam odlučuje o unapređenju oficira, bez pribavljenog mišljenja, formalno pribavljenog mišljenja nadležnih starešina, odnosno generalštaba, što je isto jedno rješenje koje mi se čini da ne ide u dobrom pravcu. Šta je bilo loše u dosadašnjim rješenjima koje su definisale ove oblasti i šta vi mislite, šta predlagač misli da će biti bolje ako se ide na ovo rješenje koje daje veće nadležnosti ministru, a smanjuje nadležnosti generalštaba?